Što se tiče epidemiološke situacije, neophodno je da svako nosi masku. Ovde u školi će biti dezobarijera, tako da će biti špricanje ruku sa alkoholom i onoliko koliko mi možemo da obezbedimo te neke osnovne uslove, obezbedili smo. Nadam se da će biti sve u redu, vodit ćemo računa da se ne pravi gužva, morat će možda malo sačekati, ali nadam se da će sve proći kako treba.